I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, dobrodošli u novi video. Danas, posle 100 godina, radimo prezentaciju sam servera. Tu su Tursun i James. Metal Gaming se vraća posle godinu dana, tako da hajde da vidimo šta su braće odradile i to je to. Tako da to je to. Pozdrav. Ček, gde se ovdje puca na to? Pozbrat. Ajde da mi pokažeš za prezentaciju. Ajde. Idemo. Znači, Tursun će nam danas pokazati kako izgleda server. Inače, ja sam na ovom serveru bio i igrao. Možda se vratim na samp. Ne mora da znači da neću, ali opet vidjet ćemo tako da je to. Opa, vidiš što su bacili. Dobra auto, brate, nice. Nisam igrao, brate, sam 100 godina, iskreno. A mogo bi da se vratim. Ovako, kao što vidite, dobro, to je spavn. Ovdje se svi spavnate. Tako da ono, MG spavn piše. Ok. Kaže, server ima mnogo unikatih stvari. E, to očekujem da vidim. Tako da to je to. I igrači koje... I igre koje nagrađuju igrače. Opa, eto, valim da čujem. Inače, open vam je u subotu 11. Ja ću verovatno live-ati. Što da ne. Tako da to je to. Opa, opština. Ajde da vidim baš šta ima u ovoj opštini. Čekaj. Čekaj, kaže, mape nisu... Aha, ovo je opština. Dobro, najs, nije loše. Fuck jek se, direktor je tu. Direktora isto osmo. Opa, da ima policijsku stanicu. Nije loše. Sviđa mi se, sviđa mi se. Dobro. Ono dalje. Tu sam što ga drifta, brat moj. FBI, ok. Šta je ovo? Zlatara? Opa, Pandora se zove, nije loše, nije loše, sviđa mi se. Sve su vam lokacije blizu. Čekaj da kažem da mi daje. A dobro to da. Kažem, mape su lične na njegove taj metod. Volkswagen DAS. Opa. Opa, ovdje je salon. Evo me. Samo za Volkswagen, brate. Dobro, to nije loše, iskreno. Čekaj da baš da vidim kako uradio. Opa. Vidi. Viš što ubacio, brate. Poslovi su isto prejaki, ja to verujem. A gdje si na spavnom vodu, brad? Šta je ovo?
Hajde, opa, vidimo, hajde and seek, igramo žmurke, brate, ovde, a? Mogli bi, brate. Velika mapa, tako da se igrači mogu dobro sakriti. Dobro, to ne sumnjam, da. Vidi, nestaje, brate. Digalo event. Da, ovde se pucate. Box match. Okej. A čekaj, ovdje uletiš u ring i onda pljas. A što se čuje staklo, brate, ju. To mi se sviđa isto. Na srednjoj mnogo organizaciji, većina je popunjena. Ćao, bože. Čekaj, sad ću vam opet na nas teleporta. Šerif. Okej, ovo je policija. Ajde kupim neku grickavicu. Nemam. Ne da mi aparat. Kaže. Viš to letim, brate, po mladu. Eto, brate. Viš da te ubaci u auto. Ajde, da vidim da će još da pokaže. Automehaničar, dobro, ovo su poslovi sad. Dobro, automehaničar, to su i, znate već kako se radi. Uglavnom, ja mislim da je to isto kao na Balkansku ulu, čini mi se, ali gde tačno. Tako da ono, će da vidimo. Aha, na tom sistemu se još radi. A mislio sam da će biti slično kao na Balkansku ulu, ali do opena će biti završen, dobro. Znači, open u subotu u 20. Poljoprivrednik. Da radim na selu. Uglavnom kapiram, sečeš drva pa nosiš tim kamionom ili šta li već. GG. Da imamo šta će još pokazati. Open je subotu, znam, 11. jula. Opa, BDT, vidi ti njega. Tako da ljudi, to je to što se tiče, evo, Tursun Marše, tako da open u subotu 11.2. u 8. Vidjeli ste mali deo prezentacije, tako da to je to što ću da kažem. Ostavite like, share, subscribe-ite se na kanal da postanete najčešći mladinac na Balkanu. Mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu, da tada u pod vašeg zoka imate veliki pozdrav.